Dobrodošli na kanal Fighter. Naš i vaš gost je Momčilo Vidojević, predsjednik Novog policijskog sindikalnog saveza. Dobar dan, Momčilo. Dobar dan, hvala na pozivu. Momčilo, sad sam vas predstavio da ste predsjednik Novog policijskog sindikalnog saveza, ali zbog gledalaca ja moram da kažem da ste već 5 godina i vozač kamiona u Nemačkoj. Kako to jedan ugledni policajac, čovjek 23,5 godine policijske karijere bez mrlje, je 5 godina vozač kamiona. Šta je to, šta vas je to nateralo da promenite profesiju? Jer sva je prilika da to niste uradili zato što baš tako volite. Naravno da ne. Ja sam od 6. februara 1994. godine zvanično policajac Ministarstva unutrašnjih poslova. Časno i pošteno sam obavljao te svoje poslove ili sam se trudio da ih časno i pošteno obavljam, a dokaz mog poštenog obavljanja je to da nemam iza sebe nikakvu mrlju, ni krivične odgovornosti, ni nikakve. I onda dođe trenutak kad, kako bi to kratko definisao taj moj backup iz takve profesije, takvog rada, pređem u nešto drugo. Zaustavljam kamione, kažnjavam, sad ja vozim pa mene zaustavljam. Jel vas kažnjavaju? U Nemačku ne. Dobro. I to možemo praviti emisiju. Dobro. Posljedica svega toga, šta je? Tragovi diktature su ubistvo u krvi. Ne, da kažemo, bukvalno ubistvo. Ali ako moram ja tako da se prekvalifikujem, neko ko je obavljao posao policijskog službenika, da moram sad da idem na drugu stranu, da ne mogu reći reč snalazi se, jer to je sad postala jedna gruba reč, botovi snalaženje, to je neka nova reč ovima, ali sam morao da idem da tražim alternativu svemu tome da bi odhranio porodicu. Stala su mi 2 deteta na glavu koje su i oni trpeli i preživljavali, i preživljavao i danas sve to, i kud sam krenuo, krenuo sam tim vodama. Nije problem baviti se časnom i poštenom profesijom. Strašno je kada gledam sada vozača pored mene, koji vozi kamion, ili čak moram da budem i u kamionu nekada sa njim, koji se bavio teškim kriminalom, ima 10-15 godina zatvora, koje sam takve, kao on što je, lišavao slobode, da on mene kaže, e kolega, šta ima kolega, kako je kolega, ima li problema kolega, molim pomognem kolega. Iako sam ja tu već u tim vodama skoro 5 godina, tužno i žalosno da me ovaj vrh države, sadašnji rukovodni vrh države, naterao tamo gdje sam se bavio suzbijanjem kriminala i lišavanjem slobode kriminalaca, da sad imam ih među kolege. Međutim, naravno da je to bio period mog proteravanja i diktature nad pravom i pravdom koja traje dan danas, bez obzira što su 3 ministra promenjena. To očigledno polazi negdje sa vrha. Ja sam uspešno preboleo taj prvi period kada su me prvo isterali bili, kad sam otišao na livadu, što bi rekli ona u žargonu, sa kreditima, kreditnim karticama, dugovi, onda dolaze kao lešinari na lešinu, odmah se montiraju postupci, izvršitelji za kratko vreme sve to dolaze za dugove koji ne postoja, to je duga priča kad bi pričao. A paralelno sa time dolaze neki takozvani prijatelji pa mi nude, brate, znaš, prebaciš kamion preko granice, poznaju te 40.000, ima, cifre su ozbiljne. 40.000 evra? Naravno. Ili, znaš, baci nešto iz Pazara do Beura, ja sam na jednom izuzetno zanimljivom području i rođen i odrastao i živio i radio, to je Novi Pazar. Ali u Novom Pazaru vas, kažu, poznaju više kao golmana. Bili ste golman 10 godina. Jesam. Ali i uspešan policajac i u Novom Pazaru. Kad kreću te nevolje? Negde 2014. koliko znam? Ne, moje nevolje kreću meni iz glave kada sam ja 4. juna 2006. godine u Novom Pazaru izabran za prvog predsjednika sindikatu policije, prvi sindikat policije tu. Ja sam tada krenuo, to je bio NSP, onda su krenule, to je, ja sam nekim svojim srcem gledao da isteram neku pravdu, znate. Jer... I nikako ni danas mi nije jasno čime se bave sindikati u policiji. Ne može sindikat u policiji, da nije ista težina biti predstavnik sindikata u policiji bez uvrede, a predstavnik sindikata u Fiatu, u fabrici čokolada, svakoga svoje boli. Ali ovdje
jedna bezbednosna struktura. Ti ovdje predstavljaš jednu bezbednosnu strukturu. Totalno je postavljeno, dok ti hapse kolege za sve i svašta, da ne pričamo šta se sve radi u policiji nad policajcima, da svakog trenutka visi policajcu život u vazduhu, ti treba se baviš prodajem polutki, sindikalnom prodajem tim glupostima. Zato i onda sam krenuo, sve to išlo je nekako, prvi sukob je nastao već 2007. godine sa onim nesrećnim Jočićem, on mi isterao, tad sam štrajkovao glađu, zbog neke uredbe o štrajku policijskih službenika koji su oni bili tada doneli, pa onda došlo do prekvalifikacije sa Dačićem. Dačić je jedan političar s kim je moglo ipak da se nađe neki dogovor, znao je šta je policija. Oni dete policajca. Da. Nisam ga ja držao, nisam bio kum, ali jete. Tako čujem, tako on govori. Ali recimo tada je i on znao i ti 10.000 što je bilo, to je bilo u njegovo vreme. I došlo je šta je došlo, došla ova garnitura u koju sam ja zaista vjerovao da će dolaskom Vučića, s obzirom na njegovu dugogodišnju političku karijeru, znati prvo šta treba da uradi, da te bezbednosne strukture uzdigne u interesu građana i generalno Republike Srbije. Ukazujući im pritom na gdje treba šta da se uradi, to je, onda je krenula ta prokleta 2014. godina, kada su tih 10.000 krenuli da nam skidaju, gdje sam ja tada u jednom sindikatu. 10.000 dinara su... Mi smo dobijali platu i 10.000 dinara na platu smo dobijali. Mora policaj da se odvoji, da bolje da mu da država ti 10.000 dinara nego da mu da kriminalac, da ga pusti ko znaš sa čim. I tada je bio, krenulo je to, tu su krenuli problemi. Prvo su imali sastanak sa onim nesrećnim Slinom Stefanovićem. Malo je nas 15-20 sindikalaca, on imao svojom svitom, njih 5-6-7, nebitne, u CV1, i sedeli smo, pričali mi sa jedne strane, oni sa druge, on je počeo nama da priča, naš predsjednik je rekao ovo, naš predsjednik rekao ovo, naš predsjednik bit će ovako, naš predsjednik bit će onako, i mi ništa da pitamo, ne možda pitaš ništa, i ja sam se onda okrenuo tu mojim kolegama, rekao, ali zaista svo vreme dok je on pričao sa nama, on je gledao kroz nas bukvalno, kao kad gleda kroz staklo, on nas ne vidi. On je došao tu da referira i vi ste tu nebitni. Vi ste prašinari, koji ste da vam dam nešto? Nebojša Stefanović. Da, Nebojša Stefanović. Ja sam onda tu znak protesta okrenuo svim kolegama i rekao, ja ne znam šta vi očekujete od njega. Pričamo sa čovjekom koji priča svo vreme sa nama, a gleda kroz nas, on nas ne vidi. Nema od ovoga ništa. Sljedeći sukob je bio kada je formirana neka komisija za saradnju s sindikatima koja i sada fantastično im funkcioniše da zamazuje oči, ajde vi sindikati, šta jeste, ja nekad, mi ćemo tamo hapsimo, proteravamo, jurimo policajce. Primjer mene je bio kada je za tog predsjednika komisije određena bila Dijana Hrkalović, između ostalog, znači prvi taj sastanak je bio Dijana Hrkalović, Miličković državni sekretari, Željko Veselinović, tadašnji, da li on tada bio pomoćnik ministra ili je samo bio načelnik sektora ljudskih resursa, pogrešit ću, ali je, uglavnom svi znaju ko je on. I nas je bilo opet u 15-20 i Dijana Hrkalović je počela sastanak, počela se dere na nas. Znači, to je da bok, to je, mislim, to je toliko pokvareno nisko. Ja sam je prekinuo, rekao sam, ja se zaista izvinjam, devojčice, najljubaznije vas molim, persira mi svoje vreme, samo imajte u vidu da ima nas ovdje, koji imamo čerkicu koja je vaših godina. Nemojte se drat na nas, nemojte, molim vas. Ali, molim vas, ona je takav katastrofa kakav je imala pogled, koja je njoj je novu vežbu, ona je krnički pogled. Ona je pogledala, mene učutila. Tokom tog sastanka, koji je trao par sati, nijednu reč ona više nije izgovorila. Miličković je preuzeo inicijativu. Željko, on je bio državni sekretar Miličković. Da, državni. Da. Mi smo tu pričali, jesu on ljigav, mazav, ono, znalo se, moglo i da se priča. Radi za leđa, svi oni rade, nebitno, ali ova je oštro, znači oštro, vadim pištolj, pucam te. Završava se sastanak, mi izlazimo kroz hodnik, u CV1, i ja na hodnik kažem, Dijana, ti nešto zamolim. Moja ćerkica blizu tvojih godina, za tvoje dobro. Znaš, moraš malo to leđa, ne znaš gde si ušla, ali da se ne bi nervirala, sve to. Nisam ti ono rekao ništa zlonamirno, nego zbog tebe, znaš, malo, mi smo sindikalci, mi smo policajci, jedna čudna institucija, još je to bio kov tih Titovih maltene policajaca koji su ostali, stari, i rekao, drugo, mi smo sindikalci Indijanci, polako, naćemo mi dogovor o svemu, ispoštuj nas, znaš. Ona je mene ponovo takvim pogledom pogledala i rekla, bez brige, rešit će se uskoro. Tu je više
nastao, tu su nastale moje golgote, imao sam jednu labilnu nekih dvojicu ljudi oko sebe u najbližem saradnici koji su na kraju krajeva i dalje tvrdim da oni treba budu procesuirani, da treba ostatak života provedu u zatvoru i da će Bog, pa će biti jer krivične prijave im idu, za teške krivična dela, onda su oni njih uzeli, kupili, krenulo se posle na mene, uz preporuku jednog dela iz tog sindikata, protivzakonito su, protiv statuta su oteli taj sindikat, od 172 koji je trebalo tada da bude na skupštini predstavnika sindikalnih grupa sa terena, oni su izveli nekih 17-18, a prethodilo je pre toga jedna sedmica gde su išli čovjek iz BIA, čovjek iz direkcije policije i njih dvojica na kućnu adresu su pretili ljudima, obećavali pretili. To je odrađeno, savjetovano mi je da stanem, jer je trenutak takav, međutim, posle izvesnog vremena su teško nezadovoljstvo ljudi sa terena, i mi smo napravili ovu sindikalnu organizaciju, ova sindikalna organizacija je ponovo krenula lepo, mi smo za neki 15-20 dana već učlanili, bili formirali jedno dobro rukovodstvo, učlanili bili nekih, sećam se da je cifra bila prešla pre 180 ljudi. I onda je krenuli su na te ljude na terenu, neke su terali u penziju, nekima su pretili. Ja sam im rekao, mora se povučete, ja idem niz vodu, da li ću ja biti ovako procesuiran, onako, ovo, ono, nebitno je, ali nema ništa, završena je priča, moj život traje kako se trajete, služba, završeno je to. I tu smo stali jedno vreme, dešavanje koje su išla, su me dovelo do toga da, ono što kažem, da nije sindikat u policiji samo bavljenje sindikalnom prodajem, već daj da ukažemo na kriminal, da očistimo našu službu prvo. Daj da očistimo našu profesiju. Svo vreme sam govorio 4D. Dekriminalizacija, demilitarizacija, depolitizacija, MUP-a. Znate? Četvrtu sam je zaboravio što beše. Znači, dok mi ne izvršimo depolitizaciju i dekriminalizaciju Ministarstva unutrašnjih poslova, nema boljitka u ovoj državi. Policija će biti samo ono što sada jeste. Policiju će građani samo plaćati da bi je plaćali. Jer ako neko zavisi, ako krene neko da hapsi iz Niša, inspektor, nekoga jakog vlasnika tabloide ili nekoga bliskog vrhu države, i onda ga neko do Aleksinca dođe i kaže vraćaj se nazad i skida ga s predmeta i on golgotu preživljava. Znači tu policija nema slobodu. S druge strane, taj policajac mora da bude svjestan svoje odgovornosti. On u deliću sekunde mora da bude psiholog. On nosi 15 metaka i 15 pored. Da li da odluči da puca, da li nekome liši, da li nekome da oduzme život ili da pusti da neko njemu oduzme život. To sve ima svoju cenu. Znate, ne mogu nikada da zaboravim, iz 2011. godine imali smo neki seminar i bio gost neki Klaus, predsjednik svih sindikata policije Nemačke. I on je tada govorio između ostalog na tom seminaru i rekao je, policajac je pretposlednja karika u socijalnom lancu. I onda sam ga ja u pauzi pitao, aj molim te pojasni mi šta to znači pretposlednja, šta je posljednja, šta je prva, šta je... On kaže, policajac je taj koji odvodi, posljednja karika je zatvor, a ta pretposlednja je policajac. Policajac je taj koji odvodi brata u zatvor, sina u zatvor, prijatelja u zatvor, časnog u zatvor, lopova u zatvor, poštenog u zatvor, direktora, doktora. I na kraju sebe vodi u zatvor. I to u svakoj normalnoj državi mora da se ceni, da se poštuje. Navešću vam jedan primjer, kad ste pomenuli Nemačku, Stuttgart je grad u kome mogu da se voze vozila samo sa Euro 6 motorima. To su vozila koje su posle 2015-16. godine ili električna vozila. I ja vozim auto Euro 4. I pričam s jednim prijateljem, ja živim na periferiji Stuttgarta, kažem, ne mogu da uđem, on me zove, dođi molim te pijemo kafu, ne mogu da uđem sa autom, znaš, doću S-banom, nebitno čim. Kaže, što ne može? Pa rekao, brate, da me kazne, ovo ono. Aj, bre, kaže, na lupa se ti ja pričam, kaže, ja sam dobar sa nekim policajcima, dugo on tamo, već godine i godine. Pa što ima veze? Kaže, slušaj, Stuttgart je, Baden-Wittenberg, odnosno grad Stuttgart je, oni imaju slobodu da svaka pokrajina određene zakone unutar zakona o državi donese. I oni su doneli taj zakon da može, da ne može, već isključivo puštaju
auta sa Euro 6, ono prođe kroz kamion, pa puši, joj, ne vidi crnje nego ište. I pozvali su taj gradonačelnik Stuttgarta ili ta ekipa koja je to radila, nebitno je, pozvali su načelnika policije Stuttgarta i rekli, ovo je zakon koji je usvojen, donet legalno, izvolite ovo da primjenjujete. Šta da primjenjujem? Ne mogu vozila sa Euro 6, moraju kažnjavati. On mu rekao, izvoli ti taj zakon, pa ga ti primjenjuj. Ja imam spreče poslove. Moji policajci se bave javnim redom i mirom, sprečavanjima kriminala, korupcije. A ne time kakve ćete vi donesete, da će auto da puši kroz Stuttgart ili neće. Izvolite. Neka svoju ekološka policija. Doviđenja. Ili da. Tako da, zna se svuda u svijetu šta je policajac, osim ovdje je policajac. Poštar ide, nosi... sad će, ako loše rade ove što nose poštove privatne, to će dati policajcima da nose pakete ovim ovom situacijom. Pre nekih mjesec dana, to je indikativno vrlo, desio se smrtni slučaj u jednom rudniku, poginuo je neki čovjek i onda su rudar i onda su razgovarali sa njegovim kolegama. Ispostavilo se da su ih u policiji pritiskali da ne ispričaju prave razloge šta je bio uzrok toga i tad je nastala čuvena izjava koja je dosta prisutna na društvenim mrežama. Ja rudar, mladi čovjek, je rekao, nekada je policija nas je tukla da priznamo, sad nas policija bije da lažemo. I ta rečenica je nevjerovatna. Zato u čemu je stvar, nisu to krivi policajci. Uhum. Verujte mi, bez obzira što su zadnjih 7-8-10 godina proterali 10.000 policajaca časnih, poštenih, ja doveli ovi mladih, znači iskusni, proterali ih. Mene su proterali nasilno, iako me dva puta me sud vraća, tri puta mi daju isto rešenje, navodno, idi kaže, samo da mene nema, da pričam ovo što pričam sad. Taj deo su proterali, došli su mladi ljudi, mladi policajci. Iako su oni nadaju da ti mladi policajci, da će, po znacima navoda, bez mozga da islušaju, ipak će taj policajac, doći će trenutak kad će on reći, ama prijatelju, ja imam zakon, imam ustav, imam zakon. Briga mene, ko si ti? Ti policajci koji to sada rade, on ne rade oni to što vole. Oni rade to kad im neko naredi, uznite tako i tako, vidi tamo samo to da se eliminiše. Jel vidite vi slučaj? Naplatna rampa. Taj ćemo slučaj mi da teramo u sindikatu. Doljevac, Stanika Grigorijević, da. Neću da pričam o toj... Naplatna rampa je inače porušena. Da. I snimak je skraćen. 2 minuta, da. Skandalozno je to. Pod kakvim je pritiskom ili, ajde drugačije ću reći, blaže reći, šta je doprinjelo tom policajcu koji je promijenio iskaz? Znate i sami šta se već, pratio sam medijski, nisam ja bio prisutan tu, uopšte nisam fizički prisutan u Srbiji. Tamo kažu da je on dao jednu izjavu, odnos službena beleška, kad je bilo na sud, rekao, ne, to je bilo tako, bilo ovako, bilo okrenuto, onako. Verujte mi da nije taj policajac rekao, znaš šta, neka nije mrtve, baš me briga. Boli nas duša za svakoga, pogotovo ko nije kriv. Ako neko bude, ode pod zemlju, bude ubijen, a nije kriv, i nas boli duša. Bez obzira tu palicu što nosim u pištolj, znate. Mislim, oni nose, mene su oduzeli. Tako da je to su takvi primjeri. Ko je na njega uticao? Ko je uticao na ovog iz Niša, kako zove, obustavljaj slučaj. Pa treba tog tužioca koji je radio sa njim, on svo vrijeme, jednih 5-6 godina, iznosi sve to. A tog tužioca nigdje nema. Doće vrijeme, pa će tog tužioca neko, da on kaže, a znaš, morao sam pod pritiskom, i Momčilo Vidojević je morao pod pritiskom. Kad sam ja pitao Matića, Matiću, zašto donosiš ovo rješenje? Kako ti nije greota? On kaže, znaš, moram, narijaš koji sam ja pritisak imao. Zbog gledalaca, Matić je... To je jedan Matić u operativni centar koji mi je vodio disciplinski postupak, gdje je rekao, tapa, ti si, bit ćeš steran iz MUP-a, kriv si zbog toga i toga, iako ja i moj advokat smo neki 5 ili 6 dokaza, u moju korist nijednu protiv mene nije imalo, on kaže, ja nemam, pita ga advokat, daj nešto reci protiv, kaže, da kažem, kad znam da je ovo montirano. A kažem, zašto radiš kad je montirano? Kaže, moram. A zašto nisam morao ja, druže moj? On kaže, nismo svi isti.
Pa čekaj, šta to? Ja, meni teče kroz vene alkohol, a njemu teče krv, jel? Mislim, dobro šljivu pijem, pa dobar alkohol da. Teče. Gospodine Vidoviću, ne pijem. Nastavit ćemo ovu priču, ali moram zbog gledalaca da vide koliko je vaša priča složena i progon koji doživljavate. Pripremajući se za ovu emisiju, razgovarao sam sa nekim vašim kolegama koji vas i lično poznaju i iskusnim policajcima i čuo sam iz bar dva izbora da koren vaših problema ne počinju samo 2014. To niko ne spori. Naime, vi ste bili, tako mi kažu, vi mi ne morate odgovoriti, 2003. vi ste bili deo policijskog tima koji je u Pazaru, to se čak i naziva najvećom policijskom akcijom ikada na teritoriji Novog Pazara. Vi ste tada bili deo tima koji je uhapsio, kažu i sa par kilograma droge, danas jednog vrlo moćnog čoveka, Zvonka Veselinovića. Ne morate odgovoriti, ja sam samo prenao što sam čuo iz više izbora. Pa mi ne moramo da živimo, ali istinu moramo da kažemo. Nisam ja bio jedini, oni nemaju problema, čak su pojedini nagrađivani jer su oni ćutali. Ja to nisam ćutao, znate. To je tačno, dobro ste informaciju dobili. Ja sam tada radio, to je bila po mnogima, kažemo, najveća akcija policijske uprave u Novom Pazaru. Akcija nije rađena u Pazaru, već je to rađena koordinacije policijske uprave Kraljevo. Tada je bio to jedan načelnik, Paun su ga zvali. Čuo sam poslije da je otišao u Interpol, gdje to je bio jedan vrhunski policaj. Uf, kakav policajčina bio. I oni su radili to, radio je tim jedan iz Novog Pazara i to je odrađena akcija na jedno mjesto u Rašku, mjesto Raška. Bilo je takozvano triangla. Sad kad je Zvonko došao da radi puteve, on je trianglu ukinuo, pa je napravio tu kružni tok, šalim se. Da li je, kružni tok jeste, ali nije više triangla. To je tada odrađeno. Ja sam njega čuvao i to na jedan zaista brutalan način koji mi tada nije bio jasan, nije mi ni sad jasan zašto je moralo tako da se radi sa njim. Kako to mislite? Ne? Pa znate kako, ja sam došao od 01.08 da radim noću sa kolegom. Imali smo takozvane pozorničke reone. Mene je komandir rekao, ovaj kolega ide na ulicu, ti ostaješ da paziš ovdje. Kaže, znaš, bila akcija ovo, ono, znam da je bila akcija ko, dobro, da čuvam. To je sasvim normalno, čuvamo ga da ujutru ga preuzima tužilaštvo, sve to. 1.15, kolega, jedan kleči, vezali mu i ruke, noge, kleči, položen, dole, kažem, šta radite, dobro čovječe, mojte to da radite, klečite čoveku tu, koleno. Naredio, kaže Bulić, tadašnji načelnik. Ajde ti, rekao, svoj posao, ja sedem ovako u stolicu, prijatelju, ko si ti, šta, ništa, on čuti. Ništa, evo, ulazi, posle 10-15 minuta, ulazi komandir neki Beširević, i mene su tamo zvali kao golman, kaže, golman, šta radiš to, šta radiš to? Šta, Enko, čuvam u lice. Pa ne, jel ti rekao ovaj kolega kako? Jeste, Enko, ja sam zadužen, druže moj, on neće nigde, bre, šta je, treba da ga besite sad. Kriminalac, kriminalac, brate, ima tamo sud da ga sudi, šta li, razumeš, ne znam ni ko je to. Mislim, on tad nije ni bio, ni bio mlade čak. Daj, raz, Bulić dođe, hapsi mene i tebe za to. Stvarno je bio, ne daj Bože, kakav je bio taj načelnik, imali su svi problema sa njim, osim ja. Ja sam malo i malo sa druge strane. I do pola osam, pola osam ujutru, odnosno 7.30 su njega odveli, to je bio, on je bio, koliko znam, jedno vrijeme u pritvoru. Postojala osnova sumnje da je, tu je pronađena neka praškasta materija, deli u 2 ili 3 kilograma, postojala osnova sumnje da je to droga. Posle čujem da je ispostavilo se da to nije bila droga, da je on oslobodjen, šta kako je. Međutim, mene su uz razgovor pojedinci pitali, kad su već ovi zašli gdje su zašli, ja to krio nisam. Ja nijednog trenutka nisam rekao da on jeste, on je kriminalac, on je drogu, on je... To je bilo tako kako je bilo. I bilo je to da posle se ispostavilo, išla na veštačenje i kaže nije to droga. Da li jes, da li nije, ne znam. Da li je radio za koga ili nije, ne znam. I sad da li radi za koga ili ne radi, dobro znam. I posle toga sam već tokom 2015. 16. finiš dobio neke informacije. Bio da to Zvonko nikada u životu ne može da bi oprosti. A nisam samo bio ja deo te akcije. To se i dan danas dešava. Zvonko Veselinović,
priznali mi to ili ne. I dan danas je mnogo jaka ličnost i mnogo jake stvari, dobro ste rekli, u vrhu ove strukture koja radi to što radi, kud je otišao, šta je otišao, uglavnom, mene to mnogo košta. Mene to mnogo košta i mnogo stvari, ja sam prvi put javno to izneo tako, ali jednostavno to je istina. Može da proveri ja kogod hoće, da. Neka, ne, ne, pa mislim šta da krije, može da, da kogod hoće proveri, neka traže spise, mada falsifikovat će kao na moja rješenja što i falsifikuju i datumi, i sve oni su normalni, pa će dobiju krivične prijave za ovo. Tako da nečega ne možemo da bežimo od nečega, to je to. Kako kažu, dobro obavešteni, sljedeći put ste, kako oni kažu, čačuli mečku ili dirnuli nešto što ne sme, prvi ste javno progovorili o velikim malverzacijama, mahinacijama u MUP-u u vezi sa automobilima MUP-a. Čuvena Škoda, da, akcija Škode, Škoda. Da. Šta ste vi tu saznali? I... Gledajte, ja nikad u životu nisam svoje izvore po cijenu, bilo šta što sam preživljavao i doživljavao. Za to sam i dobio najjače informacije, nikad svoje izvore nisam odao. A, sve te izvore, koje, sve te informacije koje dobijemo od tih svojih izvora su informacije koje su išle na provjeru. Ako vi meni kažete da je Petrović Petar kriminalac, da radi drogom, napišemo. Sindikat ne može da radi. Ali može da napiše u KP-u, u tužilaštvu, odradite, to imamo te informacije, zdravo. Meni je o slučaju ti Škoda, meni to nije ni padalo na pamet. Nabavke ko nabavke. Još je tad bila, to je bila super, MUP 700 Škoda se dovo. Meni njihov čovjek iz kabineta daje papir, ko mi kaže, 780 Škoda je nabavka. 700 Škoda ide u MUP, 80 Škoda ide botovima. SNS. Ide po policijskim upravama. Još mi je rekao zašto su morali da idu Škode, dugova Zvezdi, Bratela, Kole, sve to, nebitno to stvari. Ja sam tada poslao medijima da je došlo do nabavke, ili sam, mislim da sam prethodno tražio od MUP-a, po zakonu dostupnosti informacije od javnog značaja da dostave, i da se decidno dostavi po policijskim upravama. Oni će kažu da, 780 je podeljeno. A to što je uzeo Miličko državni sekretar, šta će njemu da uze onaj kadijaku, kako zove, džipo ne škodi. I da mi dostave decidno. Po policijskim upravama koliko je vozila podeljeno. E sad, mislim da je imalo 24 policijske uprave. Ako je puta toliko i toliko, imamo uprave, kao što je uprava policije, uprava UKP-a, uprava se obraćamo, sve to sabere, doćemo do cifre i doćemo do razlike gdje su ta vozila. To su mediji krenuli, to je danas odrađena podela tih vozila, počeli su da pozivaju pojedine ove televizije koje zaista smatram da iznose istinu, ja ne mogu da nikada kažem ni jednu ružnu reč za N1, jer meni je Jugoslav Ćosić pomogao kad su oni mene htjeli kasnije da hapse, jer dao mi je mogućnost da iznesem svoj slučaj, istinu da iznesem. Počeli su da pozivaju po policijskim upravama i u 5-6 policijskih uprava su dobili informacije ko će dobiti vozila da bi odjednom presekli, otišla takozvana depeša, linijano svim policijskim upravama, gdje se zabranjuje da se bilo kome iznosi broj vozila koji je došao u policijsku upravu. Tada je krenulo na mene John, sa svim kramponima metalnim, da su oni plastični, kao što sam nekad igrao fudbal, pa sam znao da i dobijem u glavu, preživeo bi, ali vi su bili i to mnogo oštri. Tada je između ostalog bio jedan dečko došao iz Krika i zatražio mi da hoće oni to da odrade. Ja sam mu dao, šta sam imao, papir, i on mi je rekao, ovo papir koji nije nigdje potpisan, a šta hoćeš da ti potpiše ministar da to jesi normalan, bre, dečko? Ja radite vi to? Kaže, da, radimo. Uradite tako, tako, tako. Kaže, super. Međutim, nisu oni više jednog trenutka, mene ruke su vezane bile maltene da bilo što uradimo, oni nisu htjeli da odgovore po zakonu, dostavili su informacije od javnog značaja, ni danas nisu odgovorili sindikatu, i njih sam naveo da i oni traže isto po tom zakonu, i sad mislim da je to jedan izuzetno validan zakon, ali ovo kad čuju promijenit će ga, i on je, to tražili su, nakaradno su tražili, kad su i oni to tražili, mi tražili, onda vlada donosi zaključak po kome to tu nabavku stavlja
kao ne službena tajna, već posebne nabavke koje ne smije da se iznese u javnost. Slično kao službena tajna ili strogo poverljiva. Zašto je to bitno u tom trenutku bilo? Ponovo je došlo do, to im je prošlo, stišala se bura, nabavke su i dalje išle u MUP-u. Ne mora samo bude vozila. No, nije problem samo u MUP-u. Problem je u drugim ministarstvima da je to bio pelcer, da se svuda vrše te nabavke. Pa smo došli u situaciju da su mi par godina posle toga, ili da me zaustave policajci i kažu, ono, bio si u pravu, čovječ, ima neke Škode koje nismo upalili ni danas. Posle 6-7 godina one nisu ključni u njih zaboden. Znate. Mislim, to je nepotrebno bilo. Zašto sumnjate vi i ja da se tu nešto krije, da tu ima nešto kriminalno? Pa čim ste stavili oznaku, nabavili ste, ovaj televizor košta 200 eura, 300 eura, kaže 300 košta. Vi kao privatno lice, a ne nešto što daju građani. Koja tajna da bude, koliko, evo, no, i sad su, ne može za 5-6 godina, koliko je to nekvalitetno urađeno, vidim oguljena na slova, to je toliko ružno sad izgledaju ta vozila i to je obustavljeno, posle toga više nigde nije. Koliko je tu novca nepotrebno utrpano, zatrpano. Sada kada je došao Gašić, sindikati su jedva dočekali da ga pohvale, sve hvale. Između ostalog, javno su rekli po znacima navoda, evo ga, sad će on da nas reketira, to ću vam reći zašto na mom slučaju. I mi smo rekli, bravo, super, evo ga došao. Prošao Bata Santo sve, od privatnika preko ministra, bija ovamo, namo, bija cijad, nema kuda, i došao je sad će u MUP-u, super, svaka čast. Mi šaljemo, mi smo mu slali nekoliko zahtjeva za prijem za razgovor. Ne da tražimo avione, kamione, već da mu samo kažemo gdje može ogromnu cifru novca da uštedi. S obzirom da on kaže, mora da razgovaramo sa policajcima koji su dobili sudske postupke, da smanjimo troškove. Evo ovdje ćemo da smanjimo. A toliko ima gluposti na koje se troše pare u MUP-u, to je katastrofa. Znači da ih ne diram u to sinje gnezdo gdje oni vozaju se kolima. Ta priča, 2-3 blinkera, evo, ja sam, kad sam došao iz Niša do ovde, ne znam koliko me srelo blinkera. Znači, i ono je stvarno toliko ružno što treba one policajice da vise po naplatnim rampama, po svemu tome. Imaju kamere, ima sve. I mi smo slali dopis, njega to ne interesuje, znate. Jedino, priča o tome da je, ja koliko sam dobio informaciju, samo jedan dečko vraćen u MUP-u po sudskom postupku, jer on je rekao, svega se odriče, samo me vratite. Znate, ja sam imao slučaj, više smo ja advokat, oni su rekli da je slučaj potpuno čist, rekli smo da ćemo se odreći zatezne kamate koja po procjeni advokata negdje oko 50.000 eura, a glavnicu, boga mi se odreći nećemo. Međutim, ja se i sad kajem, ići ćemo, tužit ćemo se. Nekada će neki sud da dođe i da im naredi da oni moraju sve to da isplate, to je moj krv i znoj. Ja nisam nikoga terao da mene oni protivzakonito isteravaju. Da protivzakonito isteravaju. Skandalozno je ne što sam ja, nego je to pelcer. Imamo slični slučajeva, kaže, 3 dana nisi došao na posao. Zamislite vi. Oni primjenjuju... To je bila vama... Zamislite, prvo 17 dana, pa 9, pa 13, pa 11, na kraju 3 dana. U sadašnjem rešenju, u odnosu na prethodno, oni meni navode da je MUP primio 17. neko rešenje žalbene komisije gdje ja treba da počnem da radim, a u prethodnom rešenju jasno stoji da su oni primili 1. avgusta. Zavodni pečat postoji, sad kažu zavodni pečat postoji. Znate samo šta se ja pitam? Da li je normalan taj na pisarnici koji je na taj novi dokument stavio zavodni pečat koji ga vodi u zatvor i odvešći ih? A zbog toga ima jednu 3-4 ozbiljna krivična dela u ovom sada predmetu. Naravno, ja mu potpisujem da će to biti podneto Gašiću i njegovoj onoj načelnici sektora financije i ljudskih resursa, jer tamo stoji da je ona donela to rešenje po ovlašćenju ministra. Ne znam ja da sada neće niko njih da procesuira, ali doći će vreme, i ja pozivam sve građane, sve gde ima elemenata krivičnog dela, neka podnose prijave i neka pakuju. Doće vreme pa će neko da kaže, dođi ti tužioce, šta si ovo odbacio? Kao što je sada došlo vreme 2016. podnesem protiv dva lica,
koji su policajci, Jelenković, Miloš, Radovanović, Živko, zbog postojanja osnove sumnje da su izvršili krivično delo, i to je iz oblasti visokotehnološkog kriminala, gde je desetine godina zapređena kazna, sa sve dokazima. To je uništeno. Ja znam šta je. Ja sam pokušao par puta, to je naš UKP-a. E, došlo je vreme, pa smo mi sada nagazili ta dva tužioca i one tamo koji su to bacili, i sada imam informacije da je ozbiljno uzet u rad. Ja se nadam da će biti svi oni procesuirani. Tako će doći vreme pa će biti procesuirani svi redom, uključujući i ove koji proganjaju ova dva tužioca koji su u tu kolubaru zabili prs, samo prs. Tu treba ruka da uđe. Da. Vaše kolege iz Novog policijskog sindikalnog saveza podneli su i krivičnu prijavu za pokušaj vašeg ubistva. Široki je spektar onih koji su optuženi. Da vam kažem nešto, mi kad smo seli da se dogovorimo da dignemo iz mrtvih ovaj sindikat, jer je bio, malo ne skoro nisam znao ni da postoji, ja sam rekao, izneli su moje između ostalog to, da ne pričam ko je gde radio, kakve informacije imao, ja sam govorio, nemojte to da radite. Nemojte, još nije vreme, mnogo ja imam informacija drugih, i tu smo pričali šta, kako dešavanje, oni su na osnovu tog razgovora, na osnovu informacije koje su imali, podneli krivičnu prijavu. Šta je skandalozno u svemu tome? Skandalozno je da je krivična prijava odbačena. Prvo, mi nemamo u odbačaju krivične prijave ni jednu rečenicu da je tužilac naveo da je uzeta izjava od tih lica. Ne tražimo ja Vučića da uzme izjavu. Mislim, to bi suvišno bilo. Ali onih nižih slojeva koji su tu navedeni. I druga stvar, a ja ću za to da tražim njegovu odgovornost i krivičnu i svaku drugu, u tom izveštaju maltene tužilac je mene nazvao neuroporemećenom ličnošću, psihopatom. Naveo je tamo da sam ja nešto, ne mogu sad decidno, ja nisam ni čitao to, mislim, želudac mi se prevrća takve stvari, da kaže, u trenucima nervnog rastrojstva ja sam zamišljao da će neko da mu ubije. Ja nisam pisao tu krivičnu prijavu. Ja nisam davao izjavu. Od mene niko nije uzeo izjavu. I ona vodi da sam ja nevno promijenio. Je li on normalan čovjek? Da ste zamišljali. Zamišljima kako će neko da mu bije ovo. Da. Kako gledate na to da su neki funkcioneri MUP-a za kratko vreme postali ozbiljni bogataši? Evo čak priča se, mislim da i vi nešto znate o tome. Ja sam vas to uzgled pitao, recimo bivša ova sekretarka u MUP-u, Biljana Popović, ona ima privatnog vozača, to se živi. Moje bikice, joj, moja divna bikice, kako ona mene napala, kaže, seksizam, cijela država je napala, ja sam samo rekao, ja vas molim, eto kako se pogodilo i sad, ovo su veliki post, ja sam jednoumeren i vernik postim, ja sam rekao, molim te, nemoj, ona ka mene, ja kažem, molim te, nemoj da prilazite, vi ste izuzetno lepa žena, ja postim, nemojte da me pričestite vašim dodirom. Da. Oni su onda rekli da sam ja hteo, joj, kako je, kako ona dna da je mogla to, da im kaže, nemoj to, on je njoj rekao, joj, kako bi te ja, je, pa ono, mislim, to je suvišno, bre, ja imam deco, imam rodbinu, prijatelje, zbog svih žena ovoga sveta, ja to ne bi tako izjavio, a ne samo njoj koja je onako kakva. Ali to što tiče vozača, kada sam ja nju tada pitao, koliko ti imaš platu, ona je rekla, ne znam, 180.000, ima neki truli auto, Golfa peticu, razumete, ima vozača, službeni telefon sa mrtvih 50.000 dinara tada, u to vreme kada je policajac imao 40-50.000 platu, znate. I sam rekao, kako ti nije sramota da uzneš to dok se ti šetkaš, vozaš, radiš protiv policajaca, a primaš toliku platu. I to je nastala hajka. I tu je u stvari nastao problem. Ne, nije tu nastao. To je samo, ona je bio deo igranke, znate, računaljke, jedna velika, pa samo ona zrnca jedna u tom nizu. I međutim, zaista se treba zapitati, ako je to tačno, od kojih para, ona više nije državni sekretar MUP-a, bila je otišao... S kojih plaća, recimo, privatnog vozača. Otkud to? Čemu, šta? Privatnog vozača. Ili bilo šta, što je cifra iznad 50-100 eura koje se odvoji tamo nešto u stranu sada, to je zaista ozbiljna cifra za svakog građanina Republike Srbije, znate. Isto kao ono Brnabićku kad pitaju koliko bi vi dana živjeli sa 40.000 dinara, ono kao sigurno dva dana. Bez trunke stida, ima obraza i dalje da se pojavljuje na televiziji, znate. Tako i ona, ako odvaja cifra, a cifra je sigurno preko 1.000 eura, od čega ona to plaća? Od kojih para?
Ona nema penziju. A to vi znate da je privatno, to i država ne plaća. Naravno da je privatno. Da, da, da. Po mojim informacijama, da, da, stačne li nisu. I po vašim, jer da vi ste i vi imali te informacije. Priča se, eto. Da, da, pa da. A inače, da ne preskačimo, kako su prošle vaše kolege, isto sindikalni lideri? Evo, vi ste vozač u Nemačkoj. Znate kako, mi smo 2000, moramo ovo samo vratiti, koliko ozbiljna igranka. Tražili smo prošle godine po zakonu dostupnosti informacije javnog značaja da nam dostave od 2012. do 2022. koliko je policajaca iz MUP-a oterano, proterano, po sili zakona, napustilo i šta već, da se razumemo, napuštaju zbog pritisaka ljudi. Oni su nam dostavili da navodno nemaju 2016. pa ovamo, ali do 2016. je cifra blizu 9000. Na neki 43-4 hiljade, koliko je malo do 2016. godine zaposlenih u MUP-u. Ako 9 hiljada ljudi ode iz MUP-a, to je ozbiljno ugrožena bezbednost građana Republike Srbije. E, zašto? Ja na to nisam želeo da ćutim. Ja sam svakog policajca koji krene, podnese zahtev za raskid radnog odnosa, ja sam ga zvao, ubeđivao, nemoj, stani, daj da se borimo za našu službu. Znate, ogroman broj policajaca je napustio. Mene maltene svakoga dana sreću kolege. Što su navodili kao prvi razlog? No nešto, samo da napusti, da beži od pritisaka. Ima, da. Evo ima kolega koji rade u selo, prevrće zemlju, samo ne može da izdrži to što su tenzije i pritiske koje su ovi uradili nad policijom, časnom i poštenom. E, oni policajci koji su preko sindikata pokušali da dignu glas ili su učutali, nije imalo njih da su sklonjeni. Ja sam sklonjen. Ovi ostali policajci, oni se izuzetno dobro bore. Znate, onaj je dobio radno mesto za sebe, za ženu, onaj vozi sa Range Rovera, recimo taj moj bivši zamjenik Miloš Jelenković. Ja sam molio da mu ženu zaposle u MUP. On je dečko koji je bio u dugovima i svemu tome. Taj Živko Radovalj, odjednom je Živko kupio stan pa izmestio roditelje. Završio je fakultet, sad je na jedno jako izuzetno mesto, koliko čujem, ženama u Interpolu. To je sve. Posle mog odlaska i moje prodaje, Miloš Jelenković je nedugo posle toga, tu su mi ljudi slali slike, izdavao stanove u Nišu. Kupio stan, izdaju stan. Sad kažu da vozi Range Rovera i ušao je u ozbiljan privatni biznis. Od čega? Eto kako su prošli. Već o radnim mestima imate x njih slučajeva, svi su se udomili, svi su svoje udomili, svi su... Ja sam sindikalac, bio isto. Trenutno vozač kamiona, uvijek policajac. Vozač kamiona. Ali jednom ste mi to pričali, da ne propustimo priliku, što se kaže, pre nego što vas budem pitao, pošto ste jedno vreme bili izuzetno medijski i jaki, da li su vas političari vrbovali, to vam je pitanje koje vam sledi, ali pre toga, ispričali ste mi kao anegdote kad ste u Novom Pazaru obezbeđivali dva zanimljiva slučaja, Zorana Đinđića i Rasima Ljajića. Tu će gledalci da shvate, evo, neću ništa da komentarišem. Između ostalog i njih. Da. Ja setit ću se tog slučaja kada je Boris Tadić trebao pred njegove posljednje predsjedničke izbore. To je za Rasima prvo. Da, bio u kampanji i između ostalog Rasim Ljajić mu je pružio podršku. Dobro. I onda je Rasim Ljajić organizovao miting u Novom Pazaru. To je, sada je to zauzeto, napravljeno nešto u centru Novog Pazara, tu se okupljali. Bilo je pozamašna masa, možda, ajde ne preteram, ali sigurno 15-20 hiljada ljudi. I miting je bio zakazan u 12 časova. I naravno, mi smo policajci u uniformi obezbeđivali to. Pomera se za jedan. Mi tu građani svi čekaju. Jedan, jedan i dva, jedan i tri. Ima takozvana, kod muslimana u islamskom svetu, u džamije džuma u 12 sati, znate. I onda kako se pomera vremenski period, kako ovo motaju, ovo mute ga sa satom, da, sa svim ga mute, pa i sa satom, nije u 12, nego u 1. I onda malo u 12, malo u 1, kako se pomera sat. I Rasim Ljajić, draga braćo, sestre, ovo, ono, birači, nebitno šta već, odjednom se čuje hođa i on ćuti. I kad završi hođa par minuta, to svoje odradi vjerski, uz moje veliko poštovanje, on kaže, kod nas muslimana se kaže, kad nešto počneš da pričaš pa te prekine hođa, znači da govoriš istinu. A Tadić došao tad da u Novi Pazar kaže, jer je dole većina islamsko muslimansko stanovništvo ili sad bošnjaci,
da ja ću da vam dam autonomiju Sandžaka, samo me vi podržite. I on kaže, eto vidite, ja govorim, počeo sam da pričam, znači istinu, prekinuo me hođa. Jer baš slučajno, da je. Došao je predsjednik naš sadašnji i bit će budući da nam da autonomiju sada kad pobedi. Vi glasate, mi se gledamo u oči, kakva prvoranska, razumete, mislim toliko. I narod, bravo, sve je istina, istina je ta što jeste. A istina je ovo što kažem i što smo mi vidjeli da to nije istina što on priča i da ni dan danas taj Tadić nije dao tu autonomiju Sandžaku i neće nikad ni dobiti više prilike da je da. A što se tiče Đinđića, da vam kažem nešto, to je bilo, mislim da je bilo 2003. godine, druge, ne znam kad je to već bilo, te datume ne pamtim, hotel, jedan stari hotel, ajde neću ga reklamiram, ali moram da kažem, to je još iz gozda svih vremena, hotel Vrbak u centru Novog Pazara, jedan predivni bio objekat, ogromna terasa, i on je došao da drži besedu tu, znate, imalo je masa ljudi, 20-30 hiljada i sad se vrte pojedina pitanja iz gledališta i sve to. Mi smo stajali, možda smo bili takozvani peti, šesti ili osmi, ne znam koji prsten obezbeđenja, ali smo bili možda na 50-100 metara od njega u uniformi. Oko njega niko nije bio. On je sedeo, stolicu, terasi, mikrofon, prekrstio noge i pričao. Ja kažem sa kolegama, ja ne mogu da shvatim da li je on čovjek normal. Ej, on je broj jedan sad u državi, poslije prokletog Miloševića i svih tih previranja, samo neko izvadi ovako pištolj, kaže dange, dange, i on ubije. Ne snajperi, ne ovo, ne ono. Kako ovako čovjek sloboda, ne mogu shvatiti. Tokom vremena, nažalost on je ubijen, ubijen je premijer Srbije, to je najveća sramota. Bio on kakav bio, bio dobar, bio loš, ali on je bio premijer države Srbije i to je naše prokletstvo, kao što su ubili kraljeve, careve, kroz vekove mi ubijamo najjače. I pitao sam nekog koji je tada bio blizak u tom njegovom obezbeđenju, čovječ, je li on normalan? Kako je mogu onako se ponašao? Ovo je logična posljedica i ubijstva i svega. Taj mi je rekao, kaže, mi smo to njemu sve pričali. Ali on jednostavno govorio, ja sam prvi demokratski premijer Srbije, mene narod voli, mene neće niko da ubije. Nažalost ima neko da ubije. Da. E, sad vam sledi ono pitanje, jesu vas vrbovali političari? Jesu. Hrabri ste, vole vas ljudi, poštuju kolege, sigurno im trebate kao neki mamac, značka. Jesu, imao sam to, ja sam negdje do 2016. godine imao preko 5000 sati gostovanja po televizijama, radiostanicama ili konferencija za medije koje smo držali. Od toga 99,9% je bilo uživo jer sam ja izbjegavao emisije na odločeno, iskreno da vam kažem, znate. Ja čim odem u studiju, on kaže, a reko, na koji kanal se ovo gleda? Kaže, ne, ovo se prikazuje večeras, ja izađem iz studija. Jer do večeras će dođe neko iz službe, znam kako funkcioniše, kaže, aj skidi to. Šta ja da blejim tu sa njim, ovo, no, i skinuo, ne skidam. Bio sam, po njihovim tim procenama, ja to nikada nisam obraćao, pa mene to nije zanimljivo. Mene to uopšte nije zanimalo. Ja sam gledao da se borim za prava, ono što kažem, časnog i poštenog policajca, da imamo nezavisnog od, prvenstveno od kriminalaca, drugo od ili prvo od politike, u stvari isto, kao od kriminalaca, kao od politike. I oni su to procenjivali da sam ja medijski izuzetno aktivan i dobar i ovo, no, njihove procene jak. Imao sam ponuda od političkih partija da, Bog da mu dušu prosti da je živ, mogu je to da potvrdi, ali mislim da može da potvrdi jedan profesor iz Kruševca, jedan tadašnji saradnik. Meni je recimo general Delić, kada je bio u SNS, nudio da potpišem tada, kada je već bilo u formiranju SNS, da uđem kod njih, da ću biti na listi, da ja sam rekao, generale, svo poštovanje tebe, moja duboka naklonost, ja sebe ne vidim u politiku. Ja ne vidim ni danas sebe u politiku. Mogu da pomognem častnim i poštenim političkim organizacijama, partijama ili nevladinim organizacijama u jednom delu koji najbolje znam, a to je u delu borba protiv kriminala i korupcije, da uz časne i poštene policajce, s druge strane po nalogu tužilaštva, da očistimo prvenstveno te dve institucije i onda celu državu i da idemo na nultu toleranciju prema kriminalu. Koja politička partija to hoće, ali iskreno, ja sam spreman da im pomognem. Ne da ja idem po skupštini, idem latim ovom. Ne, ja ću da im se dim i da im pišem projekte, izvolite, radite to.
Ali onog trenutka ti kaže, ovo ne može, kao što mi je jedan bio rekao, a ne može, kaže da vi obrađujete koga hoćete i da hapsite koga hoćete, jel? Onda si ti spreman da se hapsiš. Znači. Tako da, imao sam ponuda, donekle i vidim da uspešno i hvala Bogu te sam odoleo tim ponudama, imao sam i ponuda kada su mi isterali, da ne spominjem sad to i neke navodne sindikalce koji su sada i po skupštinama i da ne pominjem te političare sa kojima su oni otišli i svega toga. Jednostavno sam izveo jedan zaključak da ti su političari tu ono što jedino je Vučić u pravu kada kaže za našu decu. On je potpuno u pravu to i ja ga cenim za to. Za njihovu decu, a ne za moju decu. Jer moju decu su ostavili bez parčeta hleba. Moje dete zbog mog stava ne može da bude zaposleno nigde u državnu instituciju, moje dete kao vrhunska odbojkašica nije smjela da nastavi dalje da trenira u Zvezdi, moje dete nije moglo da nastavi da se školuje kao sva normalna deca, moje dete živi u kući koju čekaju svako trenutka da će dođu da ga izbace, iako sam ju uz pomoć pokojnih roditelja napravio i pre sindikata i čekaju da izbaci iz te kuće. Znači, oni, političari, svi treba da kažu za izbore i svuda da kažu za našu decu, ali njihovu decu, ne moju, vašu i nas, nesrećnika koji idemo pa ih zakružujemo, kažemo, evo ga, ova, evo ga. Ali ovu emisiju nećemo završiti tako, moramo da pošaljemo i neku pozitivnu poruku. Nešto se mora promeniti, se pomalja nešto po vama. U kontaktu ste s ljudima, bez obzira što ste u Nemačkoj. Evo, ove dve tužiteljke su digle glas. Ima časnih policajaca, ima mnogo časnih policajaca, ali ne dižu svi glas. Teško je pre to. Pre te dve tužiteljke, evo, neće biti kasno, ali ja zaista sada, i ja kao Momčilo Vidović, što im ništa ne znači, ali i naša sindikalizacija pružamo punu podršku kako tim tužiteljkama i svim časnim poštenim tužiocima, tako i ovim nesrećnicima što su i sad lišili slobode ovog, pogotovo mi žao, kao zove Zlatanović ovaj. Da. Jel oni dalje u pritvoru? Kolega Lovr jest u pritvoru. Mislim, strašno, bolesan je, šta će on da uradi, daj, molim te, evo ja kažem, Vučiću, molim te, pusti ga nesrećnika, daj mi ga da ga vozam po ovu, to eto, neće ti biti ništa nesrećnika. Međutim, da li šta, gledaj, ja sam, kad sam otišao prvi put 2018. godine u Nemačku, gde bi god kročio sa nekim, od onih koji su otišli za Nemačku iz Srbije pre 2010. i 11. Svi su oni govorili, sve ti zameramo, sve te podržavamo, samo ti zameramo jedno. Što si napadao Vučića i SNS? Ja kažem, ja nisam napadao njih. Oni, međutim, oni su uložili ovo, uložili grade puteve, grade ono, šminka okolo gladi unutra jadi, oni to ne vide, znaće naša paraunučat koja nas budu klela. Ali, posle par godina, pogotovo ljudi koji su sa mnom radili, kad su oni vidjeli da ja preko ruku preturam tone, da radim, mnogo, nijedna zemlja u svijetu nema više policajaca koji su i dalje spremni da obavljaju svoje poslove, ali su morali da odu pritiskom kao što je Srbije. I kad oni vide mene, vas, ovog Janka, Marka, koji rade i najteže poslove tamo, oni kažu, čekaj, kako ovakve policajce, ovakve velike radnike su protelili iz službe, znate? Ako radim fizičke teške poslove, zašto ne bi radio ove mentalne? I ono što sam video sve za vremenom, da je mnogo opala podrška dijaspore, pričam o Vučiću, se na sve Vučiću. To nema šta. Ja nikada, u početku je to bilo što je bilo, ja se zbog toga kajem, ali sada ja nikako niti radim protiv njega, niti me on interesuje kao ličnost. Bog će mu suditi njemu i svakome, jer svo moje vreme od prvog isteravanja sve je bilo iz kabineta i stav je, čak su mi prenosili da je Stefanoviću šef rekao ili odradi Momčila ili ću ja da odradim i tebi njega. Da li je to tačno, ali mene se Golgota dešava, ja sam pisao Vučiću, odgovarao mi je Selaković da je on zainteresovan za moj slučaj, pa onda moj slučaj mjesto reši za 10-12 mjeseci, traje 3,5 godine, znači eto koliko on radi dobro za svih nas, ali ide polako vrijeme. Znate šta je problem nama Srbima? Nama treba jedno vrijeme, treba nam krvi da prolijemo, treba nam da mnogo budemo ugnjetavani da bi shvatili nešto, umjesto iz starta da vidimo nešto da ne valja, ili ko ukaže na to da ne valja, da ne čekamo, ej, posle je prošlo. Kao što sam ja ukazivao u vreme Miloševića. Daleko sežne posledice ovoga. Šta će nama najveće zemlje koje su prihvatile
Srbe, četnike. Mi smo od njih napravili neprijatelje, mi Srbi. I samo smo mi Srbi prokletnici. To nam je napravio Milošević i ostavio nam sad i ove, vidimo i ove. Ali ovaj, video je narod šta se dešava, znate. Ono što me iznenadilo, ne želim, ali uvijek dobijem neke informacije, a to je da mnogo je rata među njihovim klanovima političkim na terenu, znate. Jer jednostavno, kažem, ne možemo više ove tenzije da izdržimo. Ne možemo tenzije da izdržimo, ne možemo pritiske. Kažem, ne znam, nek mi interesuje ni ovo, ni ono. Polako, ove će tužiteljke, vidjet ćete, da će mnogo one da pokrenu. A ja se nadam. U Rumuniji su baš tako. Ja se nadam da će one da pokrenu njihove kolege koji će da hapse. Znate, mene kaže kolega jedan iz Kragujevca, kaže, Momčilo, dođi, povedi nas. Kaže, daj da vas vodim. Da branimo profesiju. Kažem, druže, gde ste bili 2016. kad su hoštapleri mi radili o glavi? Ah, bila druga vremena. A sad, kaže, narod te sve češće pominje. Sve više dobijem poruka, sve više dobijem komentara, sve više, znate, ovaj, narod je video 10 godina da nešto, ali, brate, šta ćemo mi kad polomimo ovaj sto, gde ćemo da sednemo da jedemo? Šta će biti? Budi se, bit će dobro. Optimista ste svakako, drugačije ne umete. Evo, to tako razmišljamo i mi iz Fajtera. Hvala vam, Momčilo. Ovaj razgovor je samo sad trenutno prekinut, a nastavit ćemo ga. Razgovor je sa Momčilom Vidojevićem, kome želimo svu sreću i u Nemačkoj, da nam se što pre vrati ovde, tamo gde zaslužuje. Hvala vam, Momčilo, još jednom, a vi ostanite uz vaš kanal Fajter. Hvala vam puno i vama želim puno uspeha u daljem radu. Zaista, pored par nekih televizija i koje se nekako bore i štampanih medija, jedino internet portali otvaraju oči građanima Srbije, a dokaz je toga što su recimo internet portali, pa i vaši u početku bili, ajde, bote lupaju po YouTube-u, međutim sad su ozbiljni to pregledi, ako već imate gledanost dnevno stotine hiljada koje se saberu na milione, širi se to polako. Dobro, pravda ne može da stane. Ide dalje. Puno sreće. Hvala vam. Tako je. Hvala vam još jednom. Ostanite uz vaš kanal Fajter.